Danas je delimično veliki dan za sve nas gejmere. Zašto? Zato što dolazi PlayStation 5 konzola. Iako znam da klipovi na mom kanalu koji su vezani za igrici za PlayStation jako loše prolaze, i dalje imam želju da snimim ovaj video jer sam ja neko ko zapravo voli igrice. A u današnjem klipu pričat ćemo da li se isplati kupiti standardnu verziju PlayStation 5 ili u startu uštedeti 100 € i kupiti digitalnu verziju. Odgovor na to pitanje zavisi isključivo od vas, ali ja mogu da vam dam smernice zašto bi bilo dobro kupiti jednu ili drugu konzolu. Ali pre samog početka videa napišite u komentarima da li planirate da kupite PlayStation 5 konzolu ili ste je već prednaručili i sada ćete stvarati zazubice nama koji smo planirali da kupimo tu konzolu u prodavnicama. Također ako ste novi na kanalu ostavite ono crveno dugme subscribe i jedan like na ovaj video, a mi sada idemo u epizodu. Koliko sam čitao na internetu, mnogi žele da kupe digitalnu verziju konzole, ali po meni ta konzola je napravljena za ljude koji igraju jednu igricu dugi niz godina. Zašto to kažem? Jednostavno igre će sada poskupeti, a ni do sada nisu bile nešto jeftine. Što znači da kada kupite jednom igru po jednoj ceni, ostaje vam zauvek tu, ne možete kasnije da je prodate. Zato smatram da je digitalna verzija stvorena baš za te ljude koji imaju recimo 2-3 igrice koje igraju stalno. A sada ona druga standardna verzija koja za mnoge gejmere ima mnogo više smisla, pogotovo na duže staze. A ta verzija se razlikuje samo po tome što ima Blu-ray dodatak. I to 4K Blu-ray dodatak. Što automatski znači da ako ste filmoljubac možete da gledate 4K filmove preko te konzole. I plus imate odličnu konzolu za igre. A sada da objasnim kako uz tu konzolu mogu igre da vas izađu jeftinije. Recimo da neka igra na disku košta 50 € i vi je kupite. I sada zavisi kakav ste tip igrača, recimo meni jedna dobra igrica traje oko mjesec dana. Što znači da za mjesec dana kada je pređem ja mogu da je prodam po istoj ceni. Čak i za malo manje para da je prodam opet sam povratio jedan dobar deo novca. A taj novac mogu kasnije da uložim u neku drugu igru. Iako trebate da dodate još neki novac da biste kupili sljedeću igricu, opet se to po meni više isplati. A da ne pričam o tome da ukoliko imate PlayStation 5 i imate PlayStation Plus pretplatu, dobijete u startu 20 naslova sa prošle generacije konzola. Što znači da prvu next gen igru možete da kupite tek za koji mjesec. A to vam automatski ostavlja vremena da tražite polovne igre i da prođete malo jeftinije ili da sačekate neki popust. A pored tih 20 naslova, uz PlayStation 5 svakog mjeseca dobijate još po jednu igru. Tako da definitivno razmislite o PlayStation Plus pretplati jer deluje jako zanimljivo. Ja sam pre neki dan naišao na godišnju pretplatu po jako dobroj ceni, tako da kupio sam je i sada bukvalno samo čekam da kupim PlayStation 5. A kupit ću ovu standardnu verziju, odnosno skuplju verziju jer iz navedenih razloga po meni ima mnogo više smisla. Nažalost, ne znam koliko ću morati da čekam pre nego što nabavim PlayStation 5, ali čim ga nabavim odmah idu klipovi unboxing, prvi utisci i tako dalje. Iako znam da će ti klipovi dosta slabije da prođu na mom kanalu, no na kraju krajeva ja video klipove vezane za igre i za PlayStation snimam što se kaže za moju dušu. Jer ja zaista ne pijem, ne pušim i taj novac koji bi potrošio na to volim da uložim u neku dobru igru. Jer zaista meni je jako zanimljivo da se na par sati prebacim u neki totalno drugi svet. Tako da eto ljudi, ja se nadam da se vama svidjela ova epizoda. Podsjećam vas da mi u komentarima napišete da li ste kupili ili planirate da kupite PlayStation 5, a mi se vidimo u nekom narednom videu. Pozdrav!